Kulić i Vajmacanović očigledno ne mogu da pronađu zajednički jezik, te su i ove noći ušli u okršaj. Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica su ušli u raspravu tokom večerašnje žurke. Naime, njih dvoje su zaratili oko piva. Kulić i Vajmacanović očigledno ne mogu da pronađu zajednički jezik, te su i ove noći ušli u okršaj, odnosno potukli se. Miljana je u jednom trenutku nasrnula žestoko na Bebicu, te ih je obezbeđenje odvojilo.